Zanimljiva mi je od kolege ova ideja o ljudima koji piju pivo ispred prodavnice. To mi je jedan jako interesantan moment, ovako stručno mi je zanimljivo, jer šta bi trebalo da se radi kada odete ispred prodavnice u neko manje mesto gde se svi znaju i oni vam kažu da je Pavle Grbović ili Milenko Jovanov opasan u tom mestu? Šta dalje radite sa tim? Tužilaštvo, policija, ko reaguje? Ko je taj koji reaguje na osnovu priča ljudi ispred prodavnice? Dakle, da bi sa jedne strane tražite instituciju piva ispred prodavnice, a s druge strane pozivate na postojanje institucije. Institucije ove zemlje, dakle, tužilaštvo u ovom slučaju je reagovalo kako je reagovalo. I to je to. Drugo pitanje koje želim da postavim, koje mi nije jasno, ali to imamo već tu kviskoteku, igramo već odavno, ko je vas ovlastio da govorite u ime ljudi koji protestuju? Ko je vas ovlastio za to? Imate vi neku odluku, je li se to glasalo? I onda još kaže, to su oni definisali, kaže, zahteve. A gde su to oni definisali zahteve? Imate neki referendum, neku inicijativu, pa su oni to aklamacijom, kad, ko, gde? Vi ste te zahteve definisali. Obmanuli te ljude. Zloupotrebili njihov bol. Zloupotrebili ono šok u kome su ne samo oni, nego cela država bili posle onoga što se desilo, ne bili ste se dočepali vlasti. Tu ljagu nikada nećete moći da skuperete sa sebe. Šteta je što vi u tim godinama već ćete taj teret morati da nosite, vaša politička karijera, verujem, da će biti dugotrajna, ali će ovo sa početka vaše karijere, ovo što ste uradili, ova bruka koju ste napravili, nešto što će vas pratiti do kraja te karijere i ne postoji način da to operete. Hvala.